Okej, sad se smeješ. Ajde da čujemo šta je ovde problem bio. Ajde prvo da čujemo Anju. Ne, mogu ja? Pa ajde možda. Kako ne znam, opučak ja neću. Ja sam njemu tu pokušavala da objasnim da uopšte problem naše svađe nije Ana. Devojka meni ništa nije uradila, niti je bilo koja druga devojka problem. Ali meni jednostavno nije normalno da se on druži, priča ili bude dobar sa devojkom koja mu se sviđala, da li je imao s nekom nešto nebitno. Meni to jednostavno nije normalno. Ja uporno njemu pričam da meni to nije okej. On uporno priča s tim devojkama i to je problem. Nisu one problem, nego i u ovom slučaju on bio problem, ali rešili smo to valjda. Kako? Ako vam je to često tema i problem? Ajde, ustani ti, Dragan. Dobroća, Milana, dobroća svim gledalcima. Mislim da ne pričamo često o njoj i da nemamo ovakvih mnogo trenutaka, ali svađe su sastavni dio veze kao i suđe. Da, u tog dana smo nešto Ana i ja komentarisali, ali baš u vezi reality, koliko je mogao da ostane, kakav sam ja, nebitno, svašta nešto. I ona u tom trenutku to primijetila, zamjerila mi je. Mislim da nije imala pravi razlog, jer stvarno Ana i ja ovdje imamo baš rijetko kad komunikaciju, ne provodimo mnogo vremena zajedno. Ali niste u svađi. Dobro, okej, okay, ali... Slušaš mene, ne razumijem. Jel me i ti slušaš, nisi ti uopšte problem, nego je on problem. Pa dobro. Jel bi tebi bilo okej da ja lupam sad, da sam bila, ne znam... Srodnije. Nebitno. I da posle toga, ili da smo se muvali ili imali bilo šta, i da ja posle toga pričam s tom osobom, družim se i što... Što god. To je pravo. Pa dobro. Jel to okej? Okay? E, da je to krenulo. Okej, možda je glupo, ali evo svakako Ana i ja sad uopšte ne komuniciramo, ne provodimo vrijeme zajedno. Nismo pričali ništa loše, niti smo se muvali, niti bilo šta, ali ajde, okej. Okay. Tako da... Ja sam i tebi rekla, mene stvarno ne zanima. Kako te ne zanima, dete, Božije? Ne zanimaju vaše teme, niti o čemu pričate, meni jednostavno nije normalno... Plačeš ko kiša, ko da... Meni jednostavno nije normalno da se on druži sa... Dobro, ali nemoj... Koje mu se sviđala, evo, konkretno Ana. Ili, na primjer, da se druži sa Sofijom s kojom se ljubio. Da vi imate povremenu komunikaciju. Ne, Sofiju, to, pušte to. Samo malo. Pušte sad to. Kad ja gledam svojim očima, samo malo. Nećemo sad o to. Ja vidim ovako, ja sam imala sa Aleksandrom razgovor zato što je meni Ivan rekao to za stolom jedno par puta. Sačekajte, ljudi! Meni je on rekao par puta za stolom da ono njemu stalno napominje to što... Da mu stalno zamera... Žališ se, jeli? Žališ se! Da, konstantno, da mu konstantno zamera što priča sa mnom, što se smeška sa mnom tu za stolom. Laži. Nije, ali Ana... Šta je Ana krivo? Šta je sad Ana ovdje krivo? Ne komentari. Ja ću da promenim ja mesto zato što on ima problem sa svojom kakarim. Njemu se Ana sviđala. Onda je teo da ne baca... To je bilo prva dva, tri dana ovdje kad smo došli. Pa da. Sve to od prvog dana. Od 9. 11. septembra. Ja sam posle toga, to je dug period. To rekao par puta kad je već to postalo, bude učestvalo da ona njemu stalno to zamera. Ja sam nju povukla na stranu. Sobrak sam, Aleksandra, imaš dva kreta. To je davno bilo kad se vas dvije popričalo. I ko Bilalu. Rekla sam joj da nema potrebe to da radi, da sa moje strane apsolutno nema ništa, da me on apsolutno ne zanima. A što sad laže da imate jako redku komunikaciju kad imate jedno gledam? Pa imamo tu za stolom, da, i ponekad u garderoberu, kad prođemo jednu kutu, baci foricol, ništa to nije u ljubavnom štiri. Ana se skida, on prolazi i baca foru u garderoberu. Ne, e, sad ti, Milale, pokušavaš. Je ti bacao foru u garderoberu? Pokušavaš da zabibereš. Nikad, ništa. Nije upali sam ni rekao da si rekao kao i ovo tako biti. Ivane, u prolazu kad se bacim porica, nađe me da se tiže. Dobro, ali... Pa nismo, Slavuša, zato smo i načeli u temu. Da mi se sviđa prva dva dana. Da, da. Ti mi je ovo zanje. Ali meni je strašno... Čekaj, Sana, meni je strašno što ovo ga i priča što ti njemu prebacuješ. Da, pa ne. Naravno da je strašno. Ja sam Ani rekao... Ana, ništa nije pričao. Nije, ne, nije. Nije, pa ja njemu sve vreme pokušavam da objasnim da ona meni devojka nije kriva i ona kad mi je prišla da pričamo, ja sam i njoj rekla, ja znam da s tvoje strane nema ništa. Da, da. Ali ne može meni druga devojka da bude kriva. Kada smo bili ispred prodavnice, znaš koliko mi je kukao za Anu? Majke mi je moja. Ali Aleksandra, ja sam... Kukao si za Anu, Aleksandra. Jeste, ispred prodavnice, kada smo ušli, pošto ste se vi čuli, vi ste tako planirali nešto da imate, kada smo ušli u karantinu. U karantinu, to, da, da. Šta ste, trebao mi se sviđa cijel život, šta? Milane, što on ima da... Ali vidi, ima ti na Milane. Šta ćeš ti sad sam petar, šajde? Ne, ne, ne. Pošto nemaš nijednu priču, ovo je sad što ti su petar, šajde, upad.
pošto je to tvoje realitet. To je tvoje realitet, tu sve što da lažeš, da petljaš, da mastiš. Da bi dokazali svoje realitet. Šta imaš od toga? Ja nešto zaslagala. Pa nije, ali sada evo očekuješ nešto da... Ne, kažem stvarno da sam nju povukla na strane, da sam joj lepo objasnila, rekla da ova mata ga treba izbaviti, nema ništa. I ona rekla, ma ja to ovako, onako, u besu, kad se iznerviram, tralala. I ja sam je pružila ruku za me, nemaš problem sa mnom, možda sa njim sa mnom problem nemaš. Pa ja ne znam, to ti rešiš sa njom, sa mnom ga nema. Ajde, ajde da se složim sa tim što Ana rekla. Šta ti imaš da komunicira sa njom, ako znaš da to njoj smeta? Ako znaš da si bio dovoljno... I nemam potrebu, nemam potrebu i ne komuniciramo sad. A i prije toga, kad smo komunicirali lupam u zadnjih mjesec dana, to je bilo sve u vezi realiti, je li tako? U vezi nekih aktuelnih tema. Ali to nije bitno o čemu vi pričate. Zamislite da sam ja bila s Nicom, da smo se muvali, ja sam bila zaljubljena u njega i ja sad non stop sedim s njim, pričam s njim i ostalo. Ali bi tebe zanimalo uopšte o čemu ja pričam? Ne, on ima zabranu da sedi pored mene, što da sediš pored nje? Ili bi te zanimalo što ja imam kod? Ili ima zabranu da sedi pored mene? Ili da ona prešla sedi pored mene? Ili ima zabranu da sedi pored mene? Ja sam joj tražio da se premesti u ovo. Ja sam joj tražio. Šta? Da sedim nekom na glavi tamo? Sti normalna, ni vi ovako nemate mesta. Šta treba da... Ja neću ovdje sedim. Ja neću ovdje sedim pošto ne čujem dobro. Odavde, nisam u toku. Ti nećeš tu, ja tamo da vam neku krilu da sedim. Ona neće tamo jer ne možeš da sluša onda Miću. Mora rađite kompromis. Pa, evo vidjet ćemo da nađemo nešto. Pa ti nećeš da ideš od Miće. Ne, ja s Mićom nisam. On je meni to rekao, ti nećeš od Miće da ideš, a on neće da ide odavde jer ne čuje Miću. Naviklo se ovdje na ovaj dio ovdje stola. Ne, nisam rekao baš zbog Miće, nego... Ne, Miću mi... Na ovaj ovdje dio stola se navika sa Valentinom to. Čuješ što sam rekao, nisam zbog Miće, to me boli kura za Miću. Ne, rekao si Ivane da neće, zato što on će pričat s Mićom, tu i sa tom ekipom. Sedite ovdje, lijepo vam je, pričate ti, Miki, Mikica i tako to. Zanimljivo. E, baš to, ništa... A ti nećeš tamo, on neće tu zato što ne čuje. A ništa drugo. Baš tako, želimo se jedno drugo, onda posle nam bude lijepo i svakako dosta vremena provodimo zajedno da ne moramo iza crnim stolom, ali evo, dešava se ovako da budemo zajedno iza crnim stolom. Ja ti ovdje kažem, sa mnom problem nemaš. Nema ni sa mnom, nemojte da pričaš samo je sa mnom, kao možda... Ivane, ja odgovaram za sebe, ja ne mogu da znam da li ti nešto mutiš, osjećaš ili ne osjećaš, ja za sebe pričam. Ali vidiš, valjda. Ja kažem da sa moje strane nema dobro i ona sa mnom nema dobro. Ja ne mogu da uđem u tvoju glavu da kažem šta ti osjećaš. Okej, jeste, ali kao ono... Što se tiče mene. Pa neće sigurno da priča u tvoje ime, devojka. Niti sedim pored nje, niti pričam sa njom. Ali ti svaki trenutak iskoristiš kad sedneš pored nje, ti ne zaklapaš usta. Nije tako. Ja sedim na garnituri, ljudi dolaze ovako, ljudi dolaze, štipkaju me, kažu gledaj šta radiš. Keriću, evo ti si pored mene. Pa nema me zajebavati više. Pitaš Keriće druga, dio reda. Pa pitaj brata Lažova, pitaj brata Lažova. Ajde, nema me zajebavati. I ako se to je jednom u 100 godina, a ti nemoj da petljaš, nemoj da mastiš, to što ti nemaš priču ovdje. Ne, on sad laže. I što si nebitan li? Ne, on sad laže, kaže. Ne, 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 Brani tebi kaže da ti ne provodaš. Nije Marka bilo i mene ovdje, niko ne bi znao za nju. Ko si sa tvoje stavove sa tvojima? Keriću, ti sa njega kada. Što sad sereš? Šta sereš? Pa sa njega kamali što se sve. Zato što je on priznao da priča takom, ovi bi će ne da progovara ni reći. Ti kanali njega kada on priznao. Ti njega kanali. Kakvu komunikaciju imamo? Andra, a Kerić je priznao sa njega. Njega sad kad su pitali Marka, Kerić smeju. Znači, Kerić tebe kanali, ne mene. Ne, ne, pa nali je ovo ti je rekao. A ne, ne, on se smeje zbog Jeleninog kačketa. On je uzeo za mene mesto sa Kerićem. Nije progovorio reč sa Anom. Sad ima još jedna stvar. Idemo dalje. Hoće da ti bude 100% sigurno. Dragiću. Dragi, sedi pored tebe. Peco, moramo da idemo dalje. Ljudi, ne mogu da pričam, ne mogu da... Idemo dalje.